Pozdrav, dragi moji. Evo nas ponovo zajedno u još jednom videoklipu o proizvodima kompanije Siberian Wellness, tačnije o iskustvima korisnika tih proizvoda. Ali da krenemo od početka. Proleće je. Ja se nadam da ste uradili prolećni detoks organizma. Ako niste još uvijek imate vremena, javite mi se ili nekom od mojih kolega i dogovorit ćemo se koji je program najbolji u ovom trenutku za vas i vaš organizam svakako. Ja ga jesam uradila, to jest radim ga još uvek. Svakog proleća, pa i jeseni, barem 2-3 puta godišnje, tačnije rečeno, odradim detoks organizma, barem u nekom minimalnom obliku, a to je za mene bazni limfosan, limfosan Pure Life. To je čaj za detoks organizma, odnosno čaj za mršavljenje može evo u ovom slučaju turbo čaj sada kod mene. I naravno naše limunadice, prirodni regulator apetita, blokator apetita, antifiber, nešto što zaista vredi koristiti i što ima efekta. Ali nije to ništa novo što ja koristim ili što možda i većina vas niste koristili ili ste koristili do sada. Ono što je posebno interesantno, to je današnje iskustvo sa limfosanom. Naime, ovaj bazni limfosan ima specifičan ukus, malo nije prijatan baš za većinu klijenata. Nekoga podnese, popije, koristi ga, neko baš i ne može. Ali, da bi se poboljšao ukus, mi preporučujemo da se kombinuje sa jogurtom, da se kombinuje sa voćem ili voćnom salatinom, nešto tako da se napravi i zaista posle vrlo prijatno konzumirati ga. Ja ga recimo pijem izmućen, kad ga izmutim, dodam jogurt i ponovo malo promućkam, izmućkam u šekeru i pijem ga sa jogurtom. Ali, jutros šta mi se dogodilo? Spremam ja limfosan, izmutim ga u šejkeru, onako je taman kako treba, kao malo ređe iskuvan puding, onako gusto. I sad da dodam jogurt i krknem ja unutra, kada sipam mleko umesto jogurta. Nazdravlje, gotovo sad. Sklopim ja, sve to zatvorim, izmućkam se, šta ću da probam da popijem. Ljudi moji, ja lepši ukus nisam skoro osetila. Limfosan bazni u kombinaciji sa slatkim mlekom, mislim sa običnim mlekom, je fenomenalna stvar. Ne oseti se nikakva bljutavost, gadan ukus, miris bilja ili šta god ne prija nekome. Fenomenalna stvar. Kogod pije ili treba da pije limfosan bazni, slobodno ga, kad ga izmutite, dodajte mleko, ponovo malo promućkajte i probajte ga tako. Bićete oduševljeni, verujte. Toliko od mene za ovaj klip. Vidimo se, čujemo se, prijatno.